Seoske ambulante na teritoriji opštine Arilje obavljaju osnovne preglede stanovnika koji nisu u mogućnosti da dođu u dom zdravlja u Arilje. Mi imamo trenutno, a oduvek smo imali, ne samo trenutno, 6 ambulanti, odnosno 2 zdravstvene stanice i 4 ambulante. To su, ako krenemo na ovu stranu, Dobrače, Brekovo i Bjeluša i na drugoj strani pravac prema Kruščica, Severovo i Visoka. Mi trenutno jednom nedeljno idemo u te ambulante, ponedeljkom i utorkom, ponedeljkom jedan pravac, utorkom drugi pravac. Što se tiče broja seoskog stanovništva koje dolazi u ambulante, a nekad mogu reći da je zanemarljiv. Kad kažem zanemarljiv, mislim da je u proseku bude između 5 do 8 pacijenata i mi imamo veliki problem u 2 ambulante, to su Severovo i Dobrače, koje nemaju internet, niti postoje tehnički uslovi, a naša sva dokumentacija je praktično elektronska, ali snalazimo se kako možemo. Drugi problem koji imamo, to je ambulanta Brekovo, gde nemamo vodu. Složit ćete se, ovo vreme bez vode raditi preglede i ambulantu je nedopustivo. Ali najvažniji i najveći problem je to što nemamo pacijenata. Sva naša sela su relativno ispražnjena i malo ima stanovništva seoskog, a od toga su uglavnom stari nemoćni, kojima je zaista teško doći do ambulante, ali ako ne mogu da tu dobiju praktično nikakvu uslugu, osim onog osnovnog pregleda, onda se postavlja pitanje i svrhe tih ambulanti. Ne kažem da ne treba da postoje, ali nešto mora da se uradi na reorganizaciji. Mi imamo problem kadrovski. U prvom redu nama fali lekara u domu zdravlja i za onaj redovan posao, ali snalazimo se i uspeli smo ta 2 dana da odvojimo da bi ambulante funkcionisale kako tako, ali ja kad se setim u neka srećna vremena, kad sam ja bio mlad lekar, kad su išla po 2 lekara u jednom pravcu, u drugom, svaki dan u pojedinu ambulantu, nosili smo lekove i nekako mi se čini da je sve bilo mnogo bolje pre 30 godina nego sad. Iako se postavlja pitanje isplativosti, naročito u selima gde ima mali broj stanovnika, pojedinim korisnicima dolazak lekara u njihovo selo veoma znači. Ovo nama mnogo znači što možemo da dođemo ovde u selo, prvo kod lekara zbog pregleda, zbog sitnih intervencija, zbog prepisivanja lekova. Ovo kad se lekove prepišu, da se idemo u Arilje podignemo. Inače moramo u Arilje da dođe da se zakaže, kad ćeš da dođeš da prepišu, pa posle da sačekaš da uzmeš ili toga dana ili drugoga dana. I eto, isto tako valja, kod kuće oni kad dođu u kućno lečenje, kod mene su dolazili, nisu sad ovog utorka, imam majku nepokretnu kod kuće, ona leži i ništa dođu, oni prikaže infuziju, pregledaju, oslušaju, tako par puta smo, baba bila u lošem stanju, ali oni dođu i pripadnu pomoć i eto. Ko je bolestan i kome treba, on zna i raspituje se, a ko je zdravi mlad kao vi, on i ne zna i ne treba možda da se raspituje, ali sve nam je mnogo, velika razlika. Ovo nije radilo dugo vremena kako je počela korona, jer ovdje su dolazili lekari utorkom i petkom. I onda su isto straćali tako utorkom i petkom, kom treba u kućno lečenje. I to radilo se promenilo. Evo, ja sam radio tu 22 godine. Radilo nam je to 12 godina i samo na jedan put je to propalo i prestalo. Ja sam još bio 10 godina dok je to ostalo rastureno i rasterano. I vidite sad kako je. Ja sam održavao taj plac tu 20 godina. Nisu bile tako Koprive ni Korov. Pa u ambulantu, eto, dobrovoljno ljudi se ovdje prikupete, malo pokosi korovi, poprskamo nečim da ne raste i eto tako. Jedan od najvažnijih aspekata rada seoskih ambulanti je preventivna zdravstvena zaštita. Redovne posete lekarima omogućavaju rano otkrivanje bolesti, smanjujući pri tome rizik od ozbiljnijih komplikacija. Isto tako, praćenje hroničnih bolesti od velikog je značaja za održavanje zdravlja meštana udaljenih od gradskih sredina.